Ja Azad Or, Raša Tej Pogosjan, će da ispriča šta mu dovelo da napravi u svom restoranu Kuća Toniš, eto, malo o tome i koliko poznaje Jermena, koliko ih upoznao, koliko ih ovde primio, udružio se, koliko shvatila sam, eto, kolika ima nostalgije prema Jermeniji, kad su došli njegove predci ovde i kako se sada osjeća ovde u Vrnjačkoj banji. Izvolite. Da počnemo od toga kako su moji došli ovde. Moji deda i baba su došli u Vrnjačku banju. Kao izbeglice, znači izbeglice od Turaka. Otac mi se rodio u Putu, u Tesalonikiju, 1922. godine. I na tom njihovom teškom putu od Jermenije do Srbije 3000 km su prešli peši. Znači, sa sobom su poneli ono samo što su mogli da nose na leđima i rukama. Da li neke knjige poneli sa sobom? Nisu ništa poneli od knjiga. Nisu ništa knjiga, poneli su 2 kamena koji su im služili za mlevenje žita, za pravljenje bulgura.